Poruka svim građanima Srbije. Šefe, može Stefan da kaže? Može. Dobro. Evo ovako, nas od starta našeg delovanja i od ovog medijskog haosa prati jedna kritika, to je da smo trebali da se kandidujemo na republičkim izborima. I savjet da se obavezno kandidujemo na sledećim izborima, republičkim. Luka i Stefan, Beli i Prilepak to neće uraditi sigurno. Dakle, ova priča će ostati lokalnog karaktera, ali ono što je poruka jeste da je moguće se desi negde u Srbiji, u jednom gradu, to se desilo u Mladenovcu, da se jedan iskompromitovani uličar, jedan neokaljani profesor ili doktor ujedine da zajedno urade nešto korisno za svoj grad. Nisam mislio na vas, šefe. Ja uličar. Nisam mislio na vas, ličim na političar. Nisam mislio na vas. I to je poruka koja je sjajna. Dakle, mi smatramo da našoj zemlji nije potrebna revolucija da bi se sredile stvari. Čak šta više, mislim da bi nam bilo za 10 godina još gore. Ono što je neophodno jeste da se ostvari jedna evolucija svih nas. Dakle, da svi promenimo lični odnos prema sopstvenim životima, prema prijateljima, braći, sestrama i tako dalje. Kako je pametan moj, a? I dokaz za to su ti bilo koje selo u Africi, recimo, mogao sam pametan, u kojima ljudi žive na ivici egzistencije. Tamo imate ljude koji su nesrećni i koji su srećni. Oni koji su srećni su dokaz da sam ja u pravu, da je suština u svima nama. Bravo, Prilepak! Samo jako!